Ajde, Đorđe,
Vidi!
Hey!
libre. Thank you.
Kako to kasnije, šta je te? Čavile! Ne vidim ništa. Pusti sam bre, ne tako. Ili se popri gore. Ili se popri gore. Daj bre, ne bacajte više bre, skotovi jedni bre, aman, brate mili. Let's go.
Mirno! Ajde, ajde, ajde! Bravo! Bravo!
Još jedan tu. Uđe, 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 u
Oh,
malo živje reda. Vidiš ko je pošao, kaže ja za sedam reda. Vidi neko! Thank you.
Ja,
Kako može ofsajd biti, vratio mu loptu nazad. Još.
Udari sudiju bre, alo bre. Udari sudiju bre. Alo bre, podupirač, šta ti znaš bre, alo bre. Dečko, alo bre, ej. Alo, sve ti se radi. Ajmo Igore, ajmo Igore, ajmo Igore. Daj! Daj bre Nemanja, jebote, vokte. Ajde, ajde na golmana bre. Mirije! Ovako bre! Okolo! Polako, Alek, polako, polako. Guraj napred, napred, još, još, još. Guraj, bre. Ne, ne se bitim, brad, ne.
ga bora priča. Ide u pičku materinu više sa loptom. Ajde, Fićo, još jedan, Fićo! Tako, jebemo ih! Miri, pusti! Ajde, ajde, ne, polako, polako! Polako, mirno, mirno, plavi! Ajde, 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 ajde,
Bravo! Bravo! Bravo, Diki! Bravo, Diki! Bravo! Thank you.
Kućice, alo bre, alo! Kudlice! Zakačim, majke. Lako! Priđi, priđi! Ruka, bre, majmune, bre, alo! Ruka, idiote, bre! Eci! A ovaj usporen, bre. Ajde sada! Daj bre Nemanja, jevo te. Razbijam.
Tu! Thank you.
Dobro, evo, polako! Što je sad? Što je sad? Ajmo, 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 aj
Opet ovo predpisuje.
Ajde, ajde, jebote on! Bravo, Finčo! Pa daj, idu pičku materinu više i... Kome, taci? Ajde, ajde, ajde.